Isus nije bio jedini ravi ili učitelj koji je koristio priče ili parabole u svom poučavanju. Koristili su to i drugi rabini, naročito posle 80. godina prvog stoljeća. Tako da parabole imamo i priče sve više i više kasnije, ali postavljamo pitanje šta je to što je Isusovom poučavanju dalo osobenost, specijalnost. Zašto su ljudi koji su slušali Isusa kasnije komentarisali njegovo učenje, njegovo poučavanje, da je govorio kao niko? Nikada niko nije govorio kao što je Isus govorio. Postoje dva razloga za to. Prvo, Isus je u svom poučavanju tačno znao šta hoće. Isus je imao snažnu vest. I on je bio skoncentrisan u toj vesti, a to je Božja ljubav, Božji sud i Božji poziv ljudima. S druge strane, tu tako snažnu vest iznosio je na zanimljiv, razumljiv i moćan način. Biblija kaže da je učio kao onaj koji ima vlast. Drugim rečima, učio je kao onaj koji ima autoritet. On je učio sa autoritetom, on je stajao za ono što je učio. On je stajao za ono što je govorio. Iza njegove nauke je bila njegova ličnost, bio je njegov primjer, bila su njegova dela, bilo je njegovo ponašanje i to je Isusu apsolutno dalo ovaj veliki autoritet. Najpoznatija Isusova parabola je parabola u Evanđelju po Luki u 15. poglavlju i to je jedino mjesto gdje se ova parabola nalazi. Dakle, najduža je, ima 22 stiha i kao što je jedan dobar komentator, savremeni komentator Isusovih parabola rekao, 5 minuta remek dela. 22 stiha, valjda se mogu pročitati za 5 minuta, ali to su 5 minuta remek dela. Mi imamo priliku da evo ovu parabolu razmatramo sada, da je razmatramo večeras i da je razmatramo sutra uveče. Kad započnemo čitanje te parabole, što je u 12. stihu Evanđelja po Luki 15.12, kaže, zapravo 11. stih kaže, i reče, jedan čovjek imaše dva sina. Vidite kako Isus jednostavno silno uči. On nas odmah upoznaje da u ovoj paraboli ćemo susresti koliko ličnosti? 3. Sve ostalo je epizodno na margini, sporedno. Postoje 3 ličnosti u ovoj paraboli. Otac koji ima dva sina. I mi ćemo posmatrati dakle, sada prvog sina, prvu ličnost. Večeras ćemo posmatrati oca, a sutra uveče starijeg sina, zato što je to upravo i redosled u paraboli kako Isus na scenu dovodi ove 3 ličnosti. Isus dovodi prvu ličnost na scenu, onda dovodi oca i onda na kraju parabole, što je veliki zaokret i veliki šok i veliko iznenađenje, završava parabolu sa 3. ličnošću, to je drugi sin i to je sutra naveče. Ako postavimo jedno praktično pitanje što mi volimo, a to je koja je glavna ličnost među ove 3 ličnosti u ovoj paraboli? Sve zavisi od toga s kim se vrlo brzo poistovećujete. Znači, kad čitate parabolu i ako se brzo poistovetite sa prvom ličnošću, sa prvim sinom, vi ćete kazati glavna ličnost u paraboli je prvi sin, koga nazivamo izgubljenim sinom. Sigurno je da će neki biti veoma pogođeni, obuhvaćeni drugom ličnošću, ocem, pa će kazati otac je druga ličnost u paraboli. Mi ćemo odgovoriti na to pitanje verovatno večeras. Najmanje je onih koji će se poistovetiti sa kojom ličnošću u paraboli? Sa 3. Uglavnom, savremeni čitaoci ne žele da se poistovete sa 3. ličnošću. Iako u Isusovo vrijeme, među originalnim slušaocima, parabola je ispričana zbog onih koji su sebe mogli da nađu u kojoj ličnosti.
što je paradoks, u trećoj ličnosti. Ali za nas danas je veliki izazov da pratimo i da izvučemo ono što smo i sinoć kazali, nameru. Ono što je Isus ovom parabolom želeo da nam kaže. I idemo sada sa prvom ličnošću. I odmah na početku se susrećemo sa takozvanim bestidnim zahtevom. Ako je za jednu od Isusovih parabola, rekli smo ima ih preko 40, veoma važno da današnji slušaoci pokušaju što je više moguće da slušaju to uhom kojeg slušaoca, onog originalnog, jer će na taj način od parabole dobiti najviše, najbolje. Parabola će zvučati originalno. Mi imamo problem danas da ne čujemo to uhom onog originalnog slušaoca i onda imamo problem da pravilno razumemo. Ali ova naročito parabola traži da slušamo uhom originalnog slušaoca. Zato ću ja pratiti ovu prvu ličnost s vremena na vreme da vam kažem, pazite sad, ovo danas ne zvuči kao što je zvučalo u ono vreme, a važno je. Dakle, mlađi sin dolazi sa bestidnim zahtevom, koji glasi kako? I reče mlađi od njih ocu, oče, daj mi deo od imanja što pripada meni. I sad vidite razliku. Mi danas kad to čujemo, je li to nešto loše, je li to nešto neobično, je li to nešto strašno? Apsolutno ne. Danas je sasvim normalno da deca očekuju i da dođu kod svojih roditelja dok su roditelji živi i da eventualno od roditelja dobiju nešto od onoga što roditelj poseduje. U ono vreme, u onoj kulturi i čak i bazirano na onome što piše u Tori u Starom Zavetu, ovo je bio bezobrazni, bestidni, strašni, beskrupulozni zahtev. Oče, daj mi deo imanja što pripada meni. Zašto? Zbog toga što u jevrejskoj kulturi, gde je porodica, otac, imanje bila svetinja, ovo je bilo uzurpatorski. Ovo je bila povreda. Zato što se imanje delilo isključivo kada? Kad je otac umro. Mogla su deca da znaju otprilike šta im pripada, ali oni nikada nisu dolazili živom ocu, živom roditelju sa zahtevom daj mi ono što meni pripada. Šta je u stvari u uhu originalnog slušaoca, kako je zvučalo ovo daj mi ono što meni pripada? U stvari je ovaj mlađi sin rekao svom ocu, oče, od danas pa nadalje ti si za mene mrtav. Ti za mene ne postojiš, ti si umro jer ja tražim deo imanja koji meni pripada. Zanimljivo je da u grčkom originalu za ovo deo imanja stoji reč bios, što u stvari, u suštini znači oče ja hoću svoj život. Nije u pitanju samo deo imanja, nisu u pitanju prostori, nekretnine. U pitanju je odluka da ovaj mladi čovjek hoće svoj život. I ja hoću da vam kažem, dragi moji, da je u suštini greh ima ovu definiciju. Hoću svoj život. Kad su naši praroditelji okrenuli leđa stvoritelju, oni su u stvari odlučili da imaju svoj život. Nije u pitanju prekršaj, nije u pitanju slovo zakona, nije u pitanju paragraf. Otuđenje, okretanje leđa Bogu je u stvari suština greha. I mi u ovoj paraboli to imamo prisutno u ovoj izjavi, oče, ja hoću da imam svoj život. Daj mi ono što meni pripada. Međutim, postoji još jedan problem, a to je što je jevrejski sistem života, funkcionisanja, tako bio postavljen da je imanje bilo u stvari svetinja. Naslednici su veoma poštovali ono što su nasledili, zato što je to bilo ono što je pripada toj
familiji, toj porodici. I sistem funkcionisanja jevrijske familije, jevrijske porodice bio takav da ona bude sačuvana. I da sve što imaju da ostane u toj familiji. Naslednici su kao svetinju poštovali ono što su nasledili. Oni uglavnom nisu otuđivali ono što su nasledili, oni su to čuvali. Evo vam dokaze iz Biblije i Starog Zaveta. Dakle, što god imate u Novom Zavetu, možete, ako pažljivo tražite, da nađete u Starom Zavetu pa i u Novom Zavetu samo jedan odjek, jedan eho toga što je u Starom Zavetu. Evo, dakle, klasičnog primjera. I neki od vas koji ste dobro čitali Bibliju u Starom Zavetu, setit ćete se tog momenta. Dakle, radi se o jednom od najgorih careva u Izraelu, to je bio Ahav. I Ahav je jedan od problema koji je imao, to je što kad god je iz svog dvora pogledao je u jedan vinograd koji nije bio njegov. Znate to? I toliko je hteo da taj vinograd ima za sebe, da kad čitate biblijski izveštaj u prvoj carevim u 21. poglavlju, on je hteo taj vinograd. I sad nešto lično hoću da vam kažem. Za mene je vinograd lepota. Ja bi toliko voleo da imam pored svoje kuće bar 5-6 loza. Znate, to je moj san. I meni je supruga kazala, ja sam siguran da će Isus tebi dati vinograd kad budeš gore na nebu. Zato što ja jako volim vinograd. I ja gledam na ovo malo drugčije. Kako je mogao ovaj car Ahav da taj vinograd uzme i da ga pretvori u šta? Šta piše tamo? Da vinograd pretvori u vrt sa zeljem. Je li to hteo? Po meni neko skrnavljenje, je li tako? I on je došao kod Nabuteja i rekao je, daj mi taj vinograd. Bio je prilično pošten Ahav. On je rekao, daću ti vinograd gde god, iste te veličine. A ako hoćeš, pretvorit ćemo u keš. Ja ću ti isplatiti pošteno. Šta je Nabutej kazao caru, zašto on to ne želi da mu da? A Nabutej reče Ahavu u 3. stihu, sačuvaj Bože da bih ti dao šta? Nasledstvo otaca svojih. Slušajte uhom originalnog slušaoca. Mlađi ocu koji je još živ kaže, daj mi ono što meni pripada. On nije hteo da to sačuva. Mi ćemo vidjeti šta je on hteo sa tim da uradi. Ali on je u stvari ocu kazao, oče, ti si za mene mrtav. Dakle, to je bilo strašno. I to, kad su originalni slušalci slušali, oni su išli iz šoka u šok. Možemo da čujemo kako šapuću i kako tiho govore, ovo je strašno, ovo je neverovatno, ovo je nemoguće, pa ovo je skandal. I tako su komentarisali ovu dramu koju Isus predstavlja u ovoj paraboli. Ali šta je u suštini bila istina prema Tori i prema Starom Zavetu? Prema Petoknjižju. Istina je bila da je u ovom trenutku ovaj sin morao biti proglašen za mrtvog. Nije otac mrtav, nego po Tori, ko je u ovom trenutku zaslužio da bude ubijen? Po zakonu Starog Zaveta, ovaj mlađi sin je morao biti izveden na trg. I otac i majka, ako je postojala, trebali su da objave svima prisutnima da imaju problem sa neposlušnim, tvrdoglavim, nevaljalim sinom. I onda šta se događalo? Onda je otac čitao posmrtnu molitvu i sin je bio zasut kamenjem. I u ovoj paraboli ćemo vidjeti da dva puta otac spominje da je njegov sin šta u stvari bio? Da je on u stvari bio mrtav. U 24. stihu, ovaj moj sin beše mrtav, a u 32. na kraju, kad govori starijem sinu, on kaže, ovaj brat tvoj mrtav beše.
Da li je to biblijski? Jeste, apsolutno. Znači, prema onome što čitamo u Starom zavetu, otac je trebalo da proglasi nevaljalovog sina za mrtvog, da pročita kadiš, tradicionalnu molitvu i u tom trenutku sin završava svoj život. Ako je on fizički odsutan, obavlja se ovakva formalna sahrana neposlušnog sina i otac izgovara kadiš molitvu i sin više ne postoji. On je zaista mrtav. Evo vam tekst u Starom zavetu koji dokazuje da je originalni slušalac ozbiljno shvatio jedan ovakav postupak jednog deteta, jednog dečaka, jednog sina. Ko bi imao sina samovoljna i nepokorna? U 5. Mojsijevu 21. poglavlju između 18. i 19. stiha piše: koji ne sluša oce svojega ni matere svoje i kojega oni i karaše, pa opet ne sluša, neka ga uzmu otac i mati i neka ga dovedu k starešinama grada svojega, na brata mesta svojega. I onda šta kaže dalje tekst? I neka kažu starešinama grada svojega: ovaj sin naš je samovoljan i nepokoran, ne sluša nas, izilica je i pijanica. Tada svi ljudi onoga mesta neka ga, šta kaže dalje? Neka ga zaspu kamenjem da pogine. Nema šale. Ozbiljna stvar. Ovaj sin je zaslužio da bude mrtav i ovaj sin je praktično sa svojim postupkom bio mrtav. Ali drama se nastavlja. Daj mi deo od imanja što pripada meni. To je ono što on traži. I onda smo spomenuli značenje ove reči: oče, ja hoću svoj život. I to je u suštini prava definicija greha. To nije prekršaj nekog zakona ili paragrafa, to je uklanjanje Boga iz života. Sljedeći šok za originalnog slušalca je ono što čitamo u 12. stihu. I reče mlađi od njih: ocu, daj mi deo što meni pripada. I šta kaže tekst? Onda šta je Isus rekao? I otac im podeli imanje. Ovo je novo iznenađenje za originalnog slušalca. Za nas ponovo nije, ali za originalnog jeste. Jer otac uglavnom nije to radio dok je bio živ. U ovoj paraboli Isus kaže šta? Otac je podelio imanje. Zašto? Zbog toga što je u parabolama Isus prikazivao koga? Nebeskog Oca. Koji nam je dao slobodu i dao nam je potpunu slobodu. I kad mi tražimo ono što ne treba da tražimo, šta će Bog kazati zbog toga što poštuje našu slobodu? On će kazati: žao mi je što okrećeš leđa od mene, ali ja ću te pustiti, ja ću ti dati. I otac im podeli imanje. I potom do nekoliko dana pokupi mlađi sin sve svoje i otide u daljnu zemlju. Ponovo za nas ništa neobično. Izvadiš kartu i letiš preko Atlantika i za 8 sati ti si u daljnoj zemlji, je li tako? Možda i za 4-5 sati. U ono vreme daljna zemlja nije bila ono što je danas. U ovoj reči daljna zemlja sadržano je nešto mnogo dublje i ozbiljnije. Fizički to nije bilo daleko. On je mogao da hoda samo 2 dana i da više nije u svojoj zemlji. Ali šta je bio problem? Onaj koji je otišao u daljnu zemlju je ostavio Jahvea i ostavio je hram. On je duhovno otišao daleko. Otišao je u daljnu zemlju. Za Jevrejina to je bilo: nema ga više. Ne fizički. On je otišao. On je izgubljen. I zato mi ovu parabolu vrlo često zovemo parabola o izgubljenom sinu. O onome koji je otišao u daljnu zemlju. U različitim jezicima ova parabola ima različiti naziv. U engleskom i u francuskom je bludni sin, a u nemačkom jeziku je izgubljeni, to je jezik koji, izraz koji i mi uglavnom koristimo. Otide u daljnu zemlju. Daljna zemlja je paganska zemlja. Daljna zemlja je bez sinagoge, bez tore, bez hrama, bez oca.
Ali sad postavljamo jedno pitanje. Šta mislite, koliko je on to dobio kad je tražio i kad mu je otac dao? Koliko je dobio? Možda neko misli da je tu u pitanju jako mnogo para. Ja hoću samo da vam kažem jednu stvar. Uglavnom, kad ostavimo Boga, ostavimo ga za jako sitne pare. Za šaku dolara. Po Tori, mlađi sin je imao pravo na 1/3 od onoga što je otac imao. Starijem su pripadali 2/3. Ta 1/3 je koliku vrednost mogla da ima? Sve zavisi od toga u kojem trenutku u jevrejskom kalendaru je imanje trebalo biti otuđeno i prodato. Na šta mislim? Mislim na takozvanu oprosnu godinu. 7 puta 7, 49 godina. Nekretnine su imale veliku vrednost na početku ciklusa od 7 puta 7, je li tako? Zato što ako si kupio, ti ćeš 49 godina, šta? To moći da koristiš. Ali je to bilo tako uređeno da na kraju ovog perioda imanje se vraća gde? U originalnu familiju. Vidite, Jevreji su bili sačuvani od bankrapsi, od potpune propasti. Vratit će se to. Ali ako je neko odlučio da prodaje, pri kraju ovog ciklusa, kolika je vrednost bila onoga što je prodavao? Ako je ostalo još godinu, dve ili tri, ko će ulagati veliki novac u ono što će kroz godinu, dve ili tri morati da vrati natrag? Zvuči logično. Prema tome, može da se desi da je ovaj bestidni, bezobrazni sin stavio šaku dolara u džep i otišao. Ali on je otišao i on je dobio svoj život. On je to hteo. Ne novac, on je hteo slobodu. On je hteo da nema više oca pored sebe. Suština otuđenja i odlaženja od Boga je upravo u ovome. Isus je ovo vrlo lepo stavio u ovu parabolu. Imao je u početku para i kao što jedan pisac kaže, brze kamile, mi bismo rekli šta danas? Brza auta, Ferarije i žene. Ali Biblija kaže da je on to brzo potrošio, verovatno nije mnogo ni imao, i Biblija kaže postade velika glad u onoj zemlji. Ponovo, u našoj kulturi to nije tako baš lako shvatiti, zato što danas je skoro nemoguće da neko bude gladan. Jel se slažete sa mnom? Vi koji živite u Kanadi, u Torontu, jel moguće da neko bude gladan i da mu život bude u opasnosti zato što nema šta da jede? Pored McDonald'sa i Burger King'sa i ostalih stvari, kažu da u McDonald'su možete da imate dobar obrok za 99 centi, možda je to u Americi, možda to nije u Kanadi, ja ne znam. Ali u ono vreme je glad bila moguća i logična. Samo je bilo dovoljno da u jednom kratkom periodu bude suše i šta se događalo? Bila je glad. Čitajte u Bibliji iskustvo Avrama, iskustvo Jakova, njegovih sinova, kako su putovali u Egipat, zašto? Zato što je bila glad. Ako nema, onda će se umreti od gladi. Iznenada je dolazila glad u one krajeve i to što je Isus rekao, to je u ono vreme bilo apsolutno moguće i realno. Velika glad. I on se nađe u nevolji. Isus priča priču. I otišavši pribi se, ova reč pribi se u grčkom originalu bi na naš jezik bila prevedena vrlo lako i sa lepak. Ovaj naš momak se zalepio za koga? Za jednog čoveka u tuđoj zemlji. Slušalci slušaju i kažu, ovaj ide sve dalje i dalje i samo što nije došao na rub pakla. Jer Jevrejin da se zalepi za jednog Rimljanina, za jednog pagana, to je bila katastrofa. To je bila izgubljenost. On se zalepio za jednog pagana.
I ovaj ga je poslao u polje svoje da čuva svinje, a kad je Isus rekao svinje, a oni naprave grimasu i kažu, evo ga gde je sada, sad je kod svinja. Putori, korišćenje svinja za hranu je bilo nečisto, ali živjeti sa svinjama je bilo još gore. Još gore, još dublje, još dalje. I tako mi imamo ovog izgubljenog na samom rubu pakla. Posla ga u polje svoje da čuva svinje. I željaše napuniti trbuh svoj roščićima koji svinje jeđahu. I sad mi opet kažemo šta su to roščići. Možda je to nešto jako dobro da se pripremi i možda neki dobar čaj ili tako dalje. Mi danas volimo fine stvari u prirodi, jel te? U originalu stoji reč koja dovodi do jednog ploda koji raste na trnju u pustinji. Sve što je suša veća i sve što manje ima tečnosti, ovaj plod postaje sve tvrđi i tvrđi tako da na kraju je tvrd kao kamen. Neki beduini su od ovakvog ploda mleli i pravili sebi brašno, ali je to bio proces. Ovaj naš jadnik nije mogao da melje i da pravi brašno, on je to verovatno mislio da može da sažvaće, ali je bilo nemoguće. Svinje su možda to apsorbovale, ali on nije bio u stanju. I nikomu ih ne davaše, kaže naš prevod. Ovo vam je izgubljenost. Ovo je bludni, ovo je izgubljeni sin. I slika svakoga od nas, grešnika. U knjizi proroka Isaije u 53. poglavlju u 6. stihu čitamo realnost, a u Luka 15. čitamo parabolu. Slikoviti prikaz. Svaki od nas se, šta kaže prorok Isaija, okrenu svojim putem. Hoćeš definiciju greha za koji smatraš možda i da ga ne činiš? Otuđenost. Jel imaš svoj put? Jel imaš svoj bios? A neki kažu, no, to nije u redu, ali ti kažeš, ali ja hoću tako. Ja imam pravo da odlučujem, ja imam pravo da biram, imaš pravo. Otac ti daje to pravo jer se ne nalaziš u Starom zavetu, nego se nalaziš u Novom zavetu. On ti daje slobodu i ti možeš. I svaki od nas se okrenu svojim putem. I onda zaokret. Na rubu pakla i skoro da je u paklu i kazali su u sebi slušaoci, ovaj će da završi tamo kuda je otišao. Povratka nema. Ali u Isusovim parabolama se nalazi radosna vest, nalazi se evanđelje. I zato Isus nastavlja priču i dalje šokira svoje slušaoce, svoje originalne slušaoce. A kad dođe k sebi, o čemu se u stvari radi? Uglavnom, teolozi kažu da ovdje nije reč o iskrenom pokajanju, nego je reč o emocionalnom shvatanju bezizlazne situacije. Očaj i bezizlazna situacija u kojoj ovaj izgubljeni počinje da razmišlja. A kad dođe sebi reče, koliko je najamnika u oca mojega, imaju hleba i suviša, ja umirem od gladi. Želim da obratite vašu pažnju na to da ovdje ovaj mladi čovjek ne pokazuje da poznaje svoga oca. Jel' tako? On ne razmišlja o ocu koji voli, o ocu koji čeka. On razmišlja o svom bezizlaznom stanju. I ako donosi neke pozitivne odluke, to je zbog toga što zaključuje da nema drugi izlaz. I način na koji razmišlja je logičan. Koliko najamnika u oca mojega imaju hleba i suviše, a ja umirem od gladi. Pokajanje će uslediti malo kasnije. Ustaću i idem ocu svojemu pa ću mu reći, oče, sagreših nebu i tebi. Jedan korak napred. Ali još uvijek ne možemo da govorimo o pokajanju na osnovu onoga šta je Bog. Vraćanje čovjeka Bogu još uvijek nije ono što je kod ovog izgubljenog dečaka.
I već nisam dostojan nazvati se sin tvoj. Primi me kao jednoga od svojih najamnika. Dragi moji, ovaj mladić, ovaj mlađi sin ne poznaje svoga oca. On će upoznati svog oca malo kasnije, ali u ovom trenutku on ne poznaje svog oca. Njegov pripremljeni govor se bazira na njegovom očajničkom stanju, a ne na očevom karakteru. Ovaj mlađi sin ne poznaje svoga oca. I on je spreman da se ponudi kao ko? Kao jedan od najamnika. I usledi povrtaj, vraćanje natrag. Ja bih ovde zastao da se malo bavimo pokajanjem. Zvuči crkveno, zvuči i biblijski. Vrlo često postavljamo pitanje za druge, malo ređe za sebe. Da li sam se ja pokajao ili nisam? Da li je moje pokajanje pravilno ili nepravilno? Parabola nam daje odgovor. Svako pokajanje koje nas neće vratiti u naručje i u zagrlje našeg nebeskog oca je u stvari pogrešno pokajanje. Sve zavisi od toga gde ćemo da završimo kad zažalimo zbog onoga što smo uradili. Ovaj dobri pisac tumači 51. psalam. A o čemu se radi u 51. psalmu? Radi se o Davidu koji je u ovaj psalam stavio svoje pokajanje. Bog je dozvolio da se u sredini Biblije pojavi ispoved i pokajanje jednog čoveka, cara Davida. Znate zbog čega? Ne zbog Davida, nego zbog nas. Mi možemo sebe da isprobamo, da testiramo i da zaključimo da li smo se pravilno pokajali ili nismo. Da li smo zbog toga što se nalazimo u bezizlaznoj situaciji nešto preduzeli, a da se ne vraćamo onome koga smo u stvari povredili. Zanimljivo je za Davida kada on u 51. psalmu piše šta on kaže. David je svojim grehom pogodio jako puno ljudi. Je li tako? Jeste. I vrlo nevine ljude i tako dalje i tako dalje. Ali David zaključuje da je on u stvari sebi okrenuo leđa kome? Svoja leđa, Bogu. I on kaže, tebi jedinome sagreših. I tebi bezakonje učinih. I ovaj pisac kaže ovako, ne oklevam da ustvrdim da je možda najfiniji, najdelikatniji test da li smo se pokajali ili gde se nalazimo ovo, naš odnos prema Bogu. Da li vidite u ovom psalmu, on piše u 51. psalmu, onaj kome je David zgrešio je Bog, pa ipak on Boga želi više od svega. I onda praktični opis. To je razlika između žaljenja i pokajanja. Ja hoću ovog prekrasnog, sunčanog, subotnog dana da pravimo neku ličnu aplikaciju. Ja razmišljam o sebi više nego o bilo kome drugom. I postavljam pitanje za sebe i vi postavite pitanje za sebe. Gde sam ja u odnosu na ono što činim i što sam činio i u odnosu na moga Boga? Da li me je neko moje žaljenje vratilo natrag u naručje moga oca koga sam povredio ili ne? To je razlika između žaljenja i pokajanja. Čovek koji se nije pokajao, već je samo doživeo žaljenje, kad shvati da je učinio nešto protiv Boga, šta kaže ovaj pisac? Izbegava Boga. Izbegava Boga. Onaj koji nije pokrenut Svetim Duhom i ko nije osvedočen i ubeđen, pokušava da ode od Boga, da ga izbegne po svaku cenu. On ne razmišlja, on ne čita Bibliju, on se ne moli. On radi sve što može da ne misli o ovim stvarima. Bežanje od vraćanja. Tako da je Isus u ovu parabolu stavio jedan vrlo jasan opis pravog pokajanja. Izgubljeni, pokajani,
završava gde? U naručju onoga kojeg je ujeo, koga je povredio, koga je ožalostio, čije srce je slomio. Završava u naručju Boga. Završa u očevom naručju. To je jedna od najsnažnijih slika koje imamo u Bibliji u vezi sa našim vraćanjem. Ali svojevrsno je kod onoga koji je osvedočen Svetim Duhom da zna da je Bog uzgrešio, da mu je Bog potreban, on hoće kod Boga, on hoće kod onoga koga je povredio. Evo vam lepog opisa pravog pokajanja. I tu smo uglavnom na samom kraju. Imam jedno malo pitanje, jedno mali test. Kad pogledate u Bibliju, vrlo brzo ćete i lako odgovoriti. Šta mislite, u kojem dobu dana se ovaj sin vratio kući? Znate šta bi bilo logično? Da se vrati kad što manje ljudi u mestu mogu da registruju njegov povratak. Znate zbog čega? Zbog Tore, zbog zakona. Imali su svi pravo da ga ruže, da ga pljuju, da ga sramote i da ga zaspu kamenjem. Jer to je bio nevaljali sin koji je prekršio zakon. I zar nije bilo pametno da dođe kad je jako kasno uveče ili rano u zoru ili preko noći, kad se ovaj mlađi sin vratio kući? Vreme je da završimo. Kaže Isus u paraboli da ga je otac ugledao kad je još daleko bio. Je li tako? On je mogao da ga vidi samo u po bela dana. Kad neko hoće da se vrati Bogu, on se isključi za okolinu. Ja znam mnoge slučajeve kad su ljudi shvatili da je spasenje u Bogu, da je Isus spasitelj. Ali znate šta je uvek bio problem? U većini slučajeva. Šta će ljudi da kažu? Da li bi moglo da to bude nekako da niko ne vidi? Ja, ima neki ljudi koji bi se vratili Bogu, ali tajno. Da li to znači da još uvek nema pravog pokajanja? Ovaj se sin vraća u pravo podne, ne mareći za ono što će eventualno doživjeti na svom povratku. On ne mari za druge. On želi da se vrati svome ocu. Na jednoj lepoj i finoj noti završava ovaj prvi deo parabole. A nas ostavlja da razmišljamo o sebi i da razmišljamo o Bogu. Možda u ovom trenutku ne možeš da pronađeš da si se otuđio. Možda zaključuješ da nisi otišao. Ali u svakom slučaju, na osnovu ove parabole, budi siguran da se nalaziš u naručju svoga oca. Da si kod kuće. Bez obzira šta se dogodilo. Neka nam Bog bude milostiv. Amen.